Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u pitanje i odgovore. I večeras, kao što ste već navikli, imamo tri gosta i tri, možda samo na prvi pogled, odvojene i različite teme. Razgovarat ćemo o politici i kulturi. Kada kultura zapravo postaje politika, šta je donja granica, razgovarat ćemo o nevladinim organizacijama, poslednja hajka na načelnika generalštaba i onima koji su mislili da je demonizacija, etiketiranje davna prošlost i da je to završeno 5. oktobra 2000. godine. A prvi deo naše večerašnje emisije počinjemo sa verovatno po svima vama najznačajnijom temom, a to je egzistencija, to je privreda i kakve su nam šanse i mogućnosti da živimo bolje, pa čak i u onim fatalističkim predviđanjima ako ne budemo ušli u Evropsku uniju. O tome nam govori jedan poznati bankar koji je nakon 5. oktobra bio jedan od savjetnika premijera Zorana Đinđića, da bi nekoliko meseci javno i demonstrativno napustio nesadovoljan načinom na koji su u to vreme videla privreda ove zemlje. Inače, večiti disident, kažu, jedan od najvećih finansijera demokratske opozicije pre 5. oktobra i mislim da već znate o kome se radi, Branko Drakš. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Ja mislim da sam u kratkom vremenu otprilike, kako ga kažem, jedan deo vaše biografije rekla, naravno veoma mali i sad trebalo nam vremena pričamo, ali prosto nećemo, nećemo. Dugo sam u javnosti, da. Tako da. Ali me, za one koji ne znaju, da kažem, na početku interesuje dobro čime ste vi zapravo bili nezadovoljni 5. oktobra, jer vi ste valjda jedini čovjek koji je 10 godina radio da opozicija dođe na vlast, onda kad je opozicija došla na vlast, bili ste 2 meseca savjetnik i rekli ste doviđenja, meni se to ništa ne dopada, ja idem svojim putem i na neki način ste predvideli sve ono što se nama danas dešava. Znate, postoji istorijski talas. Taj prvi istorijski talas je nastao negde 88-89. U to vreme ja sam radio kao glavni čovjek tržišta novca Jugobanke. I pisao sam tekstove da mi u tom novom talasu rušenjem Berlinskog zida treba mi kao Srbija i srpske naroda izađemo sa jasnim programom šta će tu da se desi. Nažalost, sve to što se desilo je potpuno suprotno od onoga što je trebalo da se radi. Onda je drugi talas nastao, ja sam 90. znači počeo da finansiram opoziciju, bio sam, kao što ste rekli, jedan od najvećih finansijera. Onda je tih 10-12 godina gde smo mi bili u opoziciji i jednostavno sanjali da dođe do uspostavljanja građanskih institucija, nacionalnih institucija, vizije razvoja i sve ono što je bilo pisano, ja lično sam pisao od 87. 8. do 2000. godine i kad se desio taj 5. oktobar i kad smo se ponadali da ćemo sad napraviti nešto novo, ja sam u samoj završnici 5. oktobra već prvi tekst napisao 9. oktobra, prevrtači i 10. oktobra upad u Narodnu banku Srbije. Za mene je bilo to neshvatljivo da neko upada u Narodnu banku sa ulice, da asistent ekonomskog fakulteta kandiduje se, odnosno otima da bude guverner, i ja sam se odmah povukao. Negde, znači, oko 15. oktobra ja sam se već povukao bio. Onda je usledio jedan veliki pritisak Zorana Đinđića na mene, jer mi se znamo nekih 14 godina i ja sam rekao, meni se to uopšte ništa ne sviđa. Odmah da kažem i ovde, možda i ekskluzivno, i za vas mislim da to u medijima nije bilo, da sam ja odmah posle 99. kad sam bio na ratištu dobio poziv američke administracije da razgovaraju sa mnom o jednom od uže kruga ljudi koji bi potencijalno mogli da budu premijeri Srbije. Ja sam otišao na taj razgovor na Sveti Stefan, traja neki 4 sata razgovor, i ja sam rekao da, ali ja imam program koji je program za spas Srbije još 99. godine i cijela ta stručna ekipa i mi imamo potpuno drugačiju viziju Srbije. I ja sam to odbio i u neku ruku promovisao za premijera Zorana. I tako se to sve desilo. Onda sam ja mislio da možda to sada sam ja u nekoj krivi, ne vidim to baš najbolje i kažem, ajde neka sad to prođe, neka oni uzmu i krenu da rade ako misle da to što smo mi njima napisali kroz program za spas Srbije ne valja, a ja sada tvrdim da to je najbolji program u 20. veku, šta Srbija trebala da radi, napisan odmah posle bombardovanja 99. godine, program za spas Srbije, može se pročitati, to je jedan državotvorni i nacionalni program.
I ja sam se povukao tih prvih nekoliko nedelja i onda je usledilo nekoliko poziva i pritiska i okoline i rođaka i prijatelja i ja sam onda prihvatio da budem spoljni savjetnik premijera. Stavili smo na 104,5 milijarde evra projekata. Svi koji su tada bili sa mnom, preko 100 i nešto ljudi je bilo na terenu. Znači, mi smo obišli svaki grad, privredu, postavili na, i rekli kako to treba da se pokrene srpska privreda. Nažalost, ja sam vidio da to ide sve suprotnim tokom i onda sam shvatio da to u stvari sad jedna nova ideologija koja je nastala u Srbiji, a koja u stvari stala, koju sam ja već, pošto sam 28 godina na tržištu i to sam, mislim, i u vašim emisijama iznosio u štampi. Znači, to je taj neoliberalni koncept koga sam ja gledao po svetu, jer sam imao preko 30 kompanija po svetu. I ja sam vidio taj koncept koji se zasniva, onaj koji je bogat da bude još bogatiji, onaj koji je siromašan da bude još siromašniji. Tako smo danas dobili, da juče je objavljen zvaničan podatak, da 400 milijardera Amerikanaca ima isto bogatstvo kao 50% Amerikanaca. Ja sam vidio taj model da se sprema kod nas, pošto sam bio u nekim poslovima još 91. druge, pomagali smo u Češkoj i Poljskoj, vidio sam taj model kako to zapravo izgleda. Sleti ona iz MMF-a birokrata i kaže, lep u Pragi, kaže, lep je Prag, da, i cela, kaže, Poljska mi se sviđa. Ja kažem, pa Prag nije u Poljskoj, nego u Češkoj. On kaže, on nema pojma koja država, a nameće neki model, znači ne zna nazive država, a ne o privredi da pričam. I onda je to trajalo sve do februara, taj posljednji sastanak moj i Zoranov u neki četvrtak pred vladu. Vlada je kasnila jer smo mi dva sata razgovarali, ja sam jednostavno digao ruke, ja kažem, ja to ne mogu da gledam. Znači, pogrešan koncept sa potpuno pogrešnim ljudima koji su potpuni diletanti, mediokriteti i nikad nisu bili u poslu i onda smo dobili te lažne eksperte. Znači, ljudi bez ikakvog kratnog iskustva su došli, počeli su da sprovode takozvanu šok terapiju. Odmah da kažem, znači, ima tekstova iz 90. gde sam ja Anti Markoviću rekao da Saks i čitava, Jeffrey Sachs i čitava ta priča, da je to potpuno pogrešna priča i on je onda ustukno videći da to što Sachs predlaže je potpuna glupost, tako da sam se ja u februaru 2001. godine povukao. Voleo bi da sam bio u krivu i da sve ide mnogo bolje, nažalost mi smo sad došli u ovu potpuno nenormalnu, tešku, izuzetno tešku situaciju i sad se postavlja pitanje šta dalje. E sad, gospodine Dragoš, da je pomenuli ste... Pa mislim, prvi da ste pomenuli čikaške momke Jeffreya Sachsa, plebs nije ni znao ko je Jeffrey Sachs, a ne ko su njegovi momci, usrećitelji mnogih zemalja. Znači, za vaše gledalce, to je jedna škola Miltona Friedmana, nazvana po gradu Chicago gde je nastala, ali izvanredno daje metaforu čikaških gangstera, jer mi danas, oni se danas zovu banksteri. Znači, to su gangsteri sa Wall Streeta, nema boljeg naziva. Ja sam 91. znači ručao sa izvršnim direktorima Wall Streeta, inače 90. sam bio najmlađi predsjednik banke na svetu, znači i jednostavno čovjek koji je u biznisu i imao sam tu priliku, znači oni su tražili sastanak sa mnom, ja sam ručao sa njima, ja sam video kud to vodi, ja sam tad počeo da pričam o tom svetu koji je svet mehura, financijske sapunice, štampanja dolara bez pokrića, a pošto sam završio ekonomsku teoriju i bavim se makroekonomijom, znao sam za sve te podatke od 71. godine da se odstupljeno zlatnog standarda u vreme Nixonove administracije i ono što mnogi nisu znali, znači jedan od presudnih datuma je 23. decembar 1913. kada su stvorene Federalne američke rezerve kao centralna banka Sjedinjenih Američkih Država, u stvari to je bila banka 13 porodica i tako je definitivno pobedila, ja ih zovem familija, znači 13 porodica upravlja svetom. Praktično privatna. Da, već nekoliko hiljada godina i to uopšte ne može da se menja, da smo mi sad neki veliki tu da nešto tu promenimo. Ja sam smatrao da mi ne treba da primenimo taj neoliberalni koncept, nego da idemo na razvoj domaće privrede i svega onoga što sam predlagao. Onda su mi rekli, rečeno mi je, a zašto bi mi proizvodili kad možemo da uvozimo? Ko je to rekao? Labus. Znači, zašto da proizvodimo ako možemo da uvozimo? Ja sam ono digao ruke, rekao, ovi veze nemaju, neću više tu uopšte da budem. Rekao sam, Zorano, ovo će se završiti preko nekoliko stotina hiljada ljudi, milion ljudi će opet biti na ulici nezaposleno, jer to je model koji se zasniva na uništavanju privrede, na uništavanju nacionalnog identiteta i model u kome ste vi potpuno uvozno zavisni. I čitav model je sad došao do kraja. Ne samo kod nas, nego u čitavom svetu. I ova kriza je produkt tog modela koji traje 80 godina. Da, ono što želim da vas pitam, jeste upravo to. Čitav svet je u krizi. Razvijeni svet. Razvije. Nije, Brazil nije u krizi.
Znači imate takozvane BRICS zemlje. Brazil, Rusija, Indija, Kina, Južna Amerika. Ali u posljednja 4 mjeseca tini zemlje, to su zemlje koje trenutno najjače su u stopama razvoja. To je Turska i Indonezija, Meksiko i Indija. To su znači za posljednja 4 mjeseca zemlje koje apsolutno ne osjećaju krizu. Prošle nedelje Brazil pozajmio MMF-u nekdo oko 30 i nešto milijardi evra. Brazil koji je bio u potpunom slomu kada je primijenio ovaj neoliberalni koncept. To je ono što želim da vas pitam. Dakle, ne možemo govoriti o ekonomiji ako ne govorimo o geopolitici, uopšte o vremenu, o duhu vremena, o svetu u kome živimo. Hrvatska nam je dobar primjer. Evo, svi su šampanjac proslavili ulazak Hrvatske u Evropsku uniju. Sa kojim procentom? To sam htjela kažem. Dakle, 29,28%. Priča o demokratiji prestaje. Dakle, oni su promenili ustav da bi jedna mala privilegovana većina mogla da odluči šta će se desiti sa jednom državom. Iako se mnogo priča o pravima, o demokratiji, nje sve manje. Dakle, i na nivou država jedna privilegovana zapravo elita vlada. Šta je... Kvazi elita. Da, kvazi elita. Da. Šta je ono što, po vašem mišljenju, Srbija može da uradi, mora da uradi, treba da uradi, da bi se upisala, ako može, u porodicu srećnih naroda? Dakle, ne u porodicu Evropske unije, nego recimo Brazila, Turske, Rusije, da. Kine. Znači, dozvolite mi samo da dam uzroke krize. Znači, ovo je najozbiljnija i najduža i najteža kriza u istoriji čovječanstva. Ja sam izučio sve krize od prvih kriza, recimo još u dalekom Egiptu, kada je Hamurabi poništio jednostavno ovaj novac jer je video da taj, gde to sve vodi. Dakle, ništa nije nepoznato i ko izučava 20. vek, on je znao da će do ovoga doći. Znači, sve to što je nastajalo od 1933. pa ovamo se sada kulminisalo na jednom mjestu. Znači, ona je trebala da izbije negde 89. godine kriza, krah novca i financija sveta, a onda su oni izvršili udar i stvorili Berlinski zid i srušili Sovjetsku imperiju. Znači, pričamo sad geopolitiku. I o to im je dalo novo tržište. Znači, vampir koji živi na način što sisa tuđu krv, on je dobio novo tržište, to je Istočna Evropa. I tada se došlo do dve robe koje su spasile taj savremeni kapitalizam, jer ovo je kriza razvijenog kapitalizma i demokratije, te lažne demokratije koja se nama nameće. Dakle, rušenje Sovjetske imperije i drugo, znači u tom rušenju dolazi do, znači, do pojave dve vrste robe koje su dali novi 10 godina života tom kapitalizmu koji je već bankrotirao. To su znači pojava mobilnih telefona i pojava PC računara. To je dovelo do internet revolucije i svega ono što se desilo. Sad, umjesto da je došlo do restrukturiranja tog sistema, u kome neće 400 milijardera da ima kao 50% ostalog stanovništva, recimo plate, imate zvaničan juče podatak, znači za 28 godina plate u privredi Amerike su porasle 18%, a plate menadžera 278%. To je ono javno. Ali kad dodate sada bonuse, znači imam podatak, 73. plata radnika prema menadžeru je bila 1:7. Danas plata običnog američkog radnika prema jednom menadžeru je 1:40.000. To su ti njihovi bonusi naduvani i tako dalje. E sada, pošto nisu izvršili te strukturne promjene, znači nema dobrog društva bez srednje klase. Oni su jednostavno u tom narkotizovanom, de familija vlada, znači to je način vladanja, znači vlada familija, 13 porodica kroz celu istoriju, a onda su njeni izvršni direktori, predsjednici država, MMF-a, CNN-a i tako dalje, znači svi ti ljudi koji su u funkcijama razni, znači imate jednu, kao ogromna ko uništava nacionalni identitet u kulturi. Znači to je jednostavno plaćeno, vi dobijate takav zadatak, pošto čujem da vam je ta ostali gost, znači vi ste plaćeni da to uradite. Kao što je onaj koji je bio gost rekao da ovdje kod nas, kad je rekao ekonomski ubica. Znači imali ste ljude koji su 40 godina bili samo ekonomski ubica. I mi sad imamo jednu krizu kapitalizma razvijenog sveta koji ovakav ne može da opstane. Znači, Sjedinjene Američke Države za vaše gledalce su dužne 220 hiljada milijardi dolara. Grčka je dužna 360 milijardi evra. Italija je dužna 1920 milijardi evra. Španija je dužna 950 milijardi evra. Nemačka je dužna 7000 milijardi evra. Francuska preko 2500 milijardi evra. Velika Britanija 9000 milijardi evra. Te dugove
jednostavno oni ne mogu više da vrate. Znači to je bio sve i od 2000, kriza izbila 9. avgusta 2007. kao hipotekarna kriza, proširila se kao financijska kriza od 2008. Od 2008. da ne bi došlo do kraha sistema, oni su ubacili nove novčanice. Znači, ja sam procenio da je to 20.000 milijardi, međutim, pre neki dan izašao jedan profesor koji je rekao da je do sada od 2008. do 2011. ubačeno 24.000 milijardi lažno štampanog novca u sistem da sistem ne bi propao. Ali to 24.000 milijardi... Pa to je za naše gledalce nezamislivo. Da, to hoću reći, to je nezamislivo. Naš realan bruto domaći prozu, realan, ne ovo što oni prikazuju, naš je 15 milijardi. Sad možete misliti koje su to cifre. Da. Znači, recimo, samo na platnim karticama Amerikanci na Visa karticama duguju 8.000 milijardi dolara. To je užas. Znači, ta izlaz iz eksponencijalne funkcije, štampanja novca bez pokrića, samo dva su izlaza. Znači, jedan, svetski rat, i dva, svetska revolucija u Americi. Što je vama bliže pameti? Pa, poznavajući upravljače sveta, poznavajući, znači ova kriza je smišljena, ova je kriza nametnuta, da biste vi došli u poziciju, i onda kažu građani koji ne shvataju, ko kome, znači građani duguju bankama, to im jasno, privreda duguje bankama, i to im je jasno, i države sad preko obveznica se zadužuju kod banaka. I sad je to jasno. Ali odjednom, kako sad banke su u minusima? Kome sad banke duguju? E sad banke duguju glavnoj centralnoj banci, koje sve centralne banke tog razvijenog sveta, to je ta borba za nezavisnost centralne banke, zapravo odgovaraju glavnoj centralnoj banci, ili Evropske centralne banke, ili Feda, koji onda štampa novac bez pokrića. I sad lažni novac, običan papir, na kome piše da vredi 100 dolara, a on je štampan recimo za 2 centa, vi to sada dajete na kredit bankama koji to daju državama i zadužuju sve i dođete u poziciju Grčke kad oni kažu u redu. Jer vi ne možete da vratite, nema problema, mi ćemo da uzmemo ostrva, mi ćemo da uzmemo pruge, mi ćemo da uzmemo elektroprivredu i sad mi ulazimo u novu fazu gdje sam ja u tekstovima nagovestio da mi dolazimo ulazimo u neofašizam. A to znači sljedeće da će do sad korporacije koje se nalaze u rukama familije će sada početi da gutaju države. I vi više nećete, znači Grčka će preći, imat ćemo, eto odličan primjer, pošto je u Platonovo vrijeme Grčka bila robovlasnička, mi ćemo imati odličan primjer da će zapravo vlasnici Grčke biti familija, a svi ostali Grci će biti robovi, jer to ništa neće njihovo biti. Ja smatram da takav razvoj mora da izazove svetsku neku revoluciju, ali pre te svetske revolucije, jer mi imamo sada ozbiljne američke sociologe, filozofe, ekonomiste koji pričaju o tome da ide klasni rat u Americi. I pre toga će oni, znači ta bolesna psihopate na vlasti, ne samo u Americi, nego oko familije, da će oni pokušati da izvedu jedan svetski rat. Znači, da li je to Iran i sve ovo što se dešava s Iranom. Znači, posle Irana sljedeći je ko? Rusija. To je jasno ko dan. Posle Rusije sljedeći je Kina. Međutim, nadajući se dubokim tradicijama Irana, pogotovo Rusije, vidim, znači istorijske Irana ja to toliko ne, ali Rusija gdje su se istorijski lomile od Hitlera, Napoleona i tako dalje, znači ovo je jedna za taj razvijeni svet, znači ovo je jedna ozbiljna mogućnost ulaska u novi neofašizam koji može dovesti do toga da jednostavno dobijemo potpuno velikog brata koji će totalitarno kao kod Orvela sve da kontroliše. No, da, gde smo sad tu mi? Pre toga, gde smo tu mi? Naravno, mi ne možemo biti znači, izdvojeni. Znači, sve sljedeći. Izdvojeni i svete. Zato se Titanic tone. Jasno. A mi smo u potpalublju u jednoj kabini i kažemo, ne, ne tone. Naši su rekli, to ne tone. Da. Sad smo vidjeli da to tone. I sad šta tu raditi? Da. Pre toga, jasno nam je, nijedna ekonomska kriza nije mogla se završiti bez velikih potresa na nivou sveta. Tako je. Da li će to biti rat kao što ste rekli ili neko, u svakom slučaju da vreme koje dolazi će nam to pokazati. Pre tog pitanja šta će biti s nama, jedno, verovatno za vas na izgled banalno pitanje, ali recimo guverner naše banke, kada kaže da ima platu 5.000 evra i onda svi kažu pa to je mnogo, on kaže ne plaćate me vi iz budžeta.
Ko njega plaća? Čiji on guverner? Ja sam prosto naivno mislila da je guverner naš i da se on takođe finansira od naših para i da nama polaže račune. Dakle, guverner Narodne banke, zapravo kome polaže račune? I... Da, ja sam u sledećem broju tabloni, kao da smo se dogovarali, napisao sa čizaći, znači Narodna banka. Niti je Narodna, dobro, niti je banka. Znači, građani treba da znaju da to nije Narodna banka, nego da je to banka koja je nezavisna u svom poslovanju i odgovara, znači, direktno MMF-u. MMF odgovara Trezoru američkom, a Trezor američki direktno familiji, Fedu. Znači, to je otprilike ta procedura. I onda oni, zato su oni, znači, svako ko im se nađe na putu, vi imate sada seriju tekstova da su naglo oboleli razni predsednici Južne Amerike, zato što yes. Znači da 6 ili 7 ih već imaju karcinom i tako dalje. Znači ili ubijaju ljude, da. Ili... Znači, meni su se Kube vrlo visoki zvaničnici rekli da oni svi imaju dokaze da je čovek otrovan. Da. Znači, ovde se Narodna banka nije u funkciji, nacionalne ekonomije i ovo sve što radi protivno interesima naše ekonomije. Zato sam ja još odmah na startu, znači, bilo je vrlo važno ko će biti guverner Narodne banke i onda je to jednostavno nametnuti se u likovi koji ništa nisu znali o bankarstvu, kreditno-monetarnoj politici, da bi sproveli poslušnost u to. I mi danas imamo u Narodnoj banci, u modelu ekonomskog programa koji mi predlažemo, znači Narodna banka je danas obična menjačnica. Znači, mi hoćemo da zamenimo da Narodna banka pripadne ovom narodu, guverner Narodne banke ima da sedi na sednicama vlade nacionalnog spasa i pošto je zemlja bankrotirala, guverner će imati platu, prosečnu platu privrede Srbije. To je neki, sad su naduvali neki 42.000, to je lažno, znači negde, ajde ne kažemo 35.000 dinara, znači da on, pošto je zemlja u takvoj situaciji... To vas pitam, je ono kao ključevi, kako vam kaže, ključevi od sefa. Moraju biti, ako naša država u našim rukama, ali nije. Ne, cele finansije sveta, razvijenog i zemalja koji slede tu politiku, nalaze se u rukama federalnih američkih rezervi koji ubacuju lažne narkotike ubacuju u bolesnika koji je već zavisnik. Ne, ja sam i zato, dakle, takva jagma bila da se srpske banke ugase, da se osvoji Narodna banka, nakon zapravo osvajaju se to je jedno presudno bilo kada sam se sukobio, znači, sa pokojnim premijerom, znači, oko toga i oko privatizacije, ja nisam mogu da shvatim da on to ne vidi, da je namera bila uništavi, to je jedan od tekstova mojih koji je bio dugo zabranjen, znači uništavanja banaka, znači vi možete razvijene zemlje, one dozvoljavaju na svom tržištu do 25% ulaska stranih banaka, ostalo ne dozvolja, zašto? Zato što su finansije krvotok jedne zemlje i vi ne možete da dozvolite da kao što je Hrvatskoj 95% ili kod nas 85% nalazi se u rukama stranaca, jednostavno vi onda ne branite svoj suverenitet i pogledajte sada, znači evro će propasti, dolar će propasti. Ako vi nemate rezervnu valutu, ako vi nemate vašu valutu, znači zato sam ja protivnik toga da mi sada idemo ka Evropskoj uniji, nama to nije u interesu sada. Mi jesmo evropski narod i mi hoćemo da uđemo u Evropsku uniju, ali kada povećamo proizvodnju, kada zaposlimo narod, kada izbegnemo da imamo milione zaposlenih, kad prosečna plata u Srbiji bude 2000 evra, penzija 1200 evra, kada imamo puteve, kada ne čeka se magnetna rezonanca godinu dana, nego to možete u dan, dva da uradite. Kad nama odgovara, naš nacionalni interes, naš interes, znači nije da u ovom trenutku uđemo u Evropsku uniju koja je u raspadanju. Znači oni su sada, sam Jože Menciger, najbolji ekonomista, profesor iz Slovenije, je rekao da je Evropska unija negde na nivou Jugoslavije 1983. Znači, pošto ja sam predsednik Balkan Business Centra, imamo punktove u 188 kancelarija po svetu, svakog sekunda smo na svetskom tržištu i mi znamo kako to funkcioniše u Evropskoj uniji. Znači, nama nemački industrijalac kaže, ne, ja neću više, ili holandski, da izdvajam u državu koja će da daje Grku tamo i ostalo, mene to uopšte ne zanima. Dalje, štampane su već novčanice nove marke, sve je pripremljeno za taj raspad koji sledi. E sad se postavlja pitanje, zašto mi u Titaniku koji tone jurimo u taj Titanik da uđemo? To je prosto neshvatljivo. Ok, biće vrlo važno, recimo, znači, ja sam, to je grčka štampa prenela, da srpski jedan bankarin predlaže, još prošle godine sam negde na leto, sam ja napisao tekst da Grci hitno treba da izađu iz Evropske unije, da uvedu drahmu, da pohapse one koji su pokrali Grčku, jer se zna tačno koje, i da nacionalizuju tu imovinu i da naprave novi strateški plan kako da se izvuku. Mi imamo domaću valutu i zato je važno da imamo guvernera
i vladu nacionalnog spasa koji će dati domaća rešenja za ovakvu situaciju, jer u trenutku ako dođe do toga da euro ide u zamenu, vi ćete znači, imati domaću valutu koja će vam omogućavati da razvijate. Drugo, nije funkcija Narodne banke, mislim, to se uči na to brucoši već kad upišu, moraju to da znaju. Znači, nije funkcija Narodne banke menjačnica. Ja tebi devize koje dolaze od našeg naroda iz inostranstva preko 5,5 milijarde prošle godine je došlo, dolara. Znači, vi meni devize, ja vama dinare, vi za dinare idete, kupujete u stranim megamarketima i imamo uvoz koji je preko 70 milijardi dolara za ovih 11 godina. Nego Narodna banka mora biti utemeljena u ekonomsku politiku državnu, nacionalno za postrkanje proizvodnje, znači da imate za poljoprivredu, za energetiku, za ono što smatrate da treba da ide u uvoz. Da, ali zanimljivo je da jezik je precizan, to nacionalno i to narodno, koliko je nacionalno, koliko je Narodna banka, imamo još 5 minuta. Dakle, shvatila sam, u Evropsku uniju trebamo ići kada to bude nama dogovarala, kada smo spremni, štitimo interese svoje zemlje, a ne interese Evropske unije. Šta je po vama rešenje? Imali rešenje i kako vi vidite, dakle, Srbiju, kakva bi ona trebala da bude, šta bi trebalo da se uradi, koji rezovi da bismo... Evo 5 minuta onako hiruški, brzo. Ajde, vi to umete. Znači, jeste. Znači, ja predlažem vladu nacionalnog spasa. Znači, nema više ko je koja stranka, nego jednostavno u struci se tačno zna ko je ko. Ta vlada treba da bude sastavljena od premijera, dva potpredsjednika, 9 ministara, niko više. Svi ostalima ne treba tako velika vlada. 10-12 luksuznih automobila, sve ostalo se rasprodaje. Znači, ta vlada mora skupštinu predlažemo, donji dom da ima recimo 72 poslanika, gde normalno uključujemo naše ljude iz dijaspore, i senat da se uvede sa nekih 30 senatora, koji naravno neće biti plaćeni. To je otprilike ono zakonodavno telo koje bi trebalo da upravlja Srbiju. Dalje, ja sam išao do temelja radikalno, znači kao menadžer 28 godina, ja predlažem da naš predsjednik premijer radi za 1 euro. Kao Lija Jakovka kad je došao u Krajstav. Znači, 1 euro godišnje, to znači od uspeha ti merimo, pa ako si ti uspešan, ja bih voleo da naš premijer ima platu mesečno 100, 200, 300, 500 hiljada evra. Kada naš premijer bude imao platu 100 hiljada evra mesečno, tada neće biti nezaposleni. Dalje, mi treba da podvučemo crtu. Šta znači podvlačenje crte? Podvlačenje crte znači da ovo ne ide više ovako, idemo da napravimo znači, nešto potpuno novo, ja se zalažem za bankrot, da se psihološki proglasi bankrot, na godinu dana uvede privremene mere u državnu upravu. Ne može više privreda koja je potpuno uništena namerno da hrani 600.000 činovnika. Ne treba ovoj vladi 32.000 činovnika koji opslužuju, nego će biti 500. Ne treba Narodnoj banci 2200 zaposlenih nego 100. Jel imamo kompjutere? Modernizovat ćemo sve, svi će biti kompjutere. Kompjuterski povezani, ne treba nam to činovništvo. Ti ljudi koji sada tamo troše novac nas poreskih obveznika će ići na prekvalifikacije u programu edukacija novih, jer kriza je došla, sve što ste učili bacite u vodu, ide sad nešto novo i oni će biti na tržištu. Dobro, smanjenje administracije, to mi je jasno. U svakom, 50%. Selo, trebamo li prodati zemlju, vodu, EPS, struju? Znači, preulagati, kako pokrenuti privredu? Broj 1, obrazovanje. Morate obrazovati ljude za ovo novo doba. To može u 6 mjeseci sa ljudima koji to znaju, znači direktna primjena veština na tom novom tržištu. 2, poljoprivreda. Znači, naša kancelarija iz Tel Aviva i naši stručnjaci iz Jerusalima, iz Izraela su pravili analizu, Srbija može 50 milijardi dolara da pravi na hrane. Znači, šta je naša komparativna prednost i kada gostujemo u čitavoj regiji Mezovu, Srbija će prva izaći iz krize. Zašto? Onaj ko ima obradivu zemlju, taj može da bude nezavisan i on sam može da kroji, da proizvodi hranu. Koliko je Srbija? Srbija ima 4,86 miliona hektara obradive površine. Ja kažem kolegama u Hrvatskoj, more, sve je to lepo, ali kriza kada bude još dublja i sad ide 2 godine još teže krize i znači neće ljudi da idu u turizam, ali hrana je nužna. Znači mi možemo sa navodnjavanjem od 1,2% u Vojvodini, to je smešno. Znači mi možemo da budemo vele sila u izvozu hrane. Prošle godine hrana je porasla 38%, evo prognoze za narednje 24 godine, imamo prognoze da će hrana preko 480% da raste. Znači, druga, proizvodnja hrane, ali ne to da mi sirovine izvozimo, nego finalna proizvodnja za tržišta, sada ne objašnjavam to. Kod znanja da kažem da su naši stručnjaci prošle godine, živeći u Srbiji softverom, praveći softvere za multinacionalne kompanije, zaradili 160
miliona dolara, a izvoz malina bio samo 140 miliona dolara. Treće, energija. Znači sve vezano za energiju. Ne samo mini hidroelektrane koje imamo 980 mesta, znači nego znači i solarna i biomase koje, znači mi možemo negde sigurno oko 3 miliona tona nafte da zamenimo preko biomase i tako dalje. Znači sve u vezi, vetrogeneratori, sve u vezi. Recimo mi radimo sada analizu sa Italijanima, njima do 2014. treba 4000 megavata struje, a do 2020. treba i 10.000 megavata. I oni sa ovog područja te zelene struje hoće da vuku. Četvrto, zdravstvo, zdravstveni turizam. Sve u vezi zdravstva. Znači imamo vrhunske, imamo banje koje donose godišnje 100, 110, 20 miliona dolara, one mogu da donesu po 2, 3 milijarde dolara. Mi imate sad ove, mi vodimo pregovore u Libiji, u tom nesretnom ratu ima preko 50.000 stradalih ljudi, ranjenih ljudi. Sve te ljude možete da ovde i tako dalje. Peto je reindustrializacija. Znači, nemoguće je da zemlja koja je nekad imala zmaj, koja je imala velike industrijske fabrike, 14. oktobar, Petoletku, tako da taj, odjednom je sve to pre. Nekada je tu radilo 450.000 ljudi. U jednom novom državnom i nacionalnom programu podizanja, ne na toj osnovi, neće biti toliko ljudi zaposleno, ali mi smo imali program za 2000. za zastavu koja je mogla da proizvodi, znači 70.000 automobila, prosečna plata da bude 1200 evra, da se zaposli 5400 ljudi i oni su utrošili 500 miliona evra potpuno kupujući socijalni mir i sad su nas zadužili 500 miliona evra sve sučitavu tu kombinaciju prema Fijatu. Znači, drugim rečima, ako izlaz postoji. Izlaz postoji. Za običnog čoveka, znači kad kaže dobro šta ja sad tu treba da radim, znači čak u programu koga mi imamo mogu da se zaposle penzioneri, mi imamo 1.600.000 penzionera, može penzioner da radi 5, 10, 15 minuta, kako da radi, pa može da nam da savjet, ima svoje iskustvo, imate ljude koji su industrijski radnici 40 godina i više, znači koji mogu da vam kažu treba raditi to tako, znači to znanje nam treba, rešenje postoji. A za pojedince, moj savjet je, kao investicionog bankara, vratite se na sela, svi koji imate nešto zaboravljeno na senu, počnite da obrađujete, kriza će biti užasno teška, užasno dugačka i bit će velikih lomova, znači obradivo zemljište, štedite, nemojte zaduživati se pa odlazite na odmore i ostalo, nego jednostavno uvedite porodicu, familiju, objasnite šta će se dešavati u narednim periodima, kako biste jednostavno i u jednoj novoj ekonomskoj politici koja Srbiji treba preživeli. Jer nama treba nova ekonomska politika i novi ljudi. Hvala vam. Blok reklama i očekujem ulazak naših sljedećih gosta.